Много се набил. Ей! Зови Drži, зови idi ga s tim. Ne umem. Pa samo drži telefon, uključio se. Idem sve tako oko njega. Idi oko njega, idi ga boj. Drži tako. Di, tu da drži. Ja. Si u životu se stavila, ne bi drugome zaboravila. Roditelj želi to. Ne znam, a on pije mnogo. A on pije mnogo. On pije mnogo. I on pije mnogo. To! Buši gume, kume! A posle pusti kome ono, nastavi ono našu. Teraz zvezdan mesec, kume, ili ima ta pesma? Ne se daj. Tako, kašket. Nađi mi kašket. Idi mi nađi kašket. Pa vidi.